moj brate, vidiš ti smilj ove barabe voji. Dole u gradovi daju svakome brat da radi i pošten svijet nema posla zbog vlaki, vidiš ti to pije po cijeli dan. Ma Čut, ti znaš da on tako po cijeli dan oda po tuđim kućama. Šta će, ajde, ješ. Jes. Ajde. Zdravo komšice. Zdravo komšice. Jesi. Češko. Dobrodošla. Ajde, prođi, sjedi. Šta je ovo? Juče. Smiljo, leti vamo ovo. Niću, ma ništa. Smiljo. Dobrila si. Dobar dan. Češ, komšice. Kako je? Evo. Vidi moja dobrila šta sam napravila. Ove vanilice što ti voliš. Ti što ja volim. Baš ti hvala. E, prelijepe smake. Jesu s tvojim domaćim onim. Jesu, zmočive. Jesu, joj, baš ti. Tu vas je komza, polom ćeš zube. Ja sad im krtnu tučem. Ovo šta koreće? Jes, brad, tako je. Nemoj da stakni, čovječe Boži. Pa moja smiljica sad bolje od mene ne pravi kolače. Nije mi se zato sam i ja. S tvojim stole mora tući ovu divlju krmaču. Isto je tvrdo. Vidim ja komšija, te došao pošta, jel, vidim nisi sam, jel te čim zaradovo, jel te donio koji račun, a? Time će me zaradovati, vidiš da je Goriš Gromovnik, nek ne znam ti ko, jutro si tu i od 8:30. Došao u 8:30, ja mu naso polovku rakije, razumiješ, on je to sve presaugo za manje od 10-15 minuta, nije toliko prošlo, i spava tu, eto, od jutro. Gde ti nama res, mi smo došli da vidimo kako si nam ti. Iš, kako će biti? Jesi, komšija, ne vidim. Pričaj, šta je bilo? Kako rana? Iš, kak? Kak će bit? Nako, nije, nikadno nije ni loše, nije ni dobro jebina, ne znam. Vidim ja, ti se naerio na tu stranu, ko drvo, u šumi. Jel se na grdlo, brate, jesu? Jes, brate, da to pričam. Da pričaj. Ošem, brate, jutros da napojim onoga Rodriga, Bika, onoga, ovo ja ime. Pola me iz serije, Smiljin, onaj Rodriga i tada. Pa nije to valjno on, nego bilo. O, neko, ovo što ja poturio mu kofu vode da pije. Da. I okrenuo se gore da vlake slučem neko sjeno da mu poturim. Da. Kak se okrenuo on, male rogom i ubode, razumiješ, u debelo meso. U šta? Evo Gujicu, brate. A Gujicu? Jes. A jel te nagrdio, brate, jesu? Jes, kako ja znam, jel me nagrdio, nemam ja oči na Gujici, brate. Koliko gledao, rođeni me, brate. Jes, brate, gledao, Smilja. Kaže da nije gada. Nije opasno. Malo je okolo onako pocrvenjelo, ali nije opasno. Ne, slušaj, ja sam njemu fino rekao, da ide od ti. Moje rakije da namožeš rako, ali ne može, ne da. Nije moja rakija za Gujicu. Ajde, bježi, biću. Da su ti smiču, ne gledaj, gdje su tamo ti? Ti biću, ne imaš svoje rakije, nego radi, ajde ti to, da ja to vidim. Ama, štaš gledaj stole, brate, rana, kaj rana, ne ja tu šta vidiš, bježi, bolj mi. Kako došlo će ti stole pomoći? Ama, nije men do toga ljuda. Rade, da se ja razumijem u to, ajde, šta se stidiš, da ne pogledam to, vidim kako je to. Aj, gledaj. Može se na zlob, a što? Ajde, daj ti, Bože, ne daj ti. Gadno rade, brila, sve se nešto zacrveno i ludo nešto bijelo. Daj da ja vidim dalje. Ama staš, ti gledaj sada tu i time do toga. Ma sram te bilo, dobro, daj sjedi tu, sram te bilo, ti da gledaš gusu komše radije. Radije, izvin za ovo, dobrila ovako, istrči stalo. Ništa, ajde, ništa. Da bacim pogled, malo sam se smijela i smijela. Gdje mi je ova rakija? Vide, vidite. Prigrlio rakiju, molim te. Lastem ljudima. I ko li je sade? Ne znam. Hajde! Dobar dan. Dobar dan. Kako ste mi? Evo. Dobro je. Kako ti? Evo. U prolazu, pa ko velim ide malo srati kod vas da vidim kako ste, šta radite. Ali ovako, ne, ajde, ima i kolača svežih, ima rakije, aj sjedi, pridruži se. E, baš vam hvala, sjeći mi i kolači i rakija, nego što ste se mi ovako okupili? Evo, mi došli sretni da vidimo kako je Radoja. Uboga, bi, u Gujcu, u zadnjicu. Jes, sjedi. Jel zovem je nagradio moje Radoje? Jes, mala, ne znam ja, ali evo, oni su gledali, kažu da nije strašno. Jes, svi smo mi gledali moje Sretko i ja sam gledao, samo Dobrila nije gledala, nismo dali Dobrili,
Ona ima orotljive oči, ako bude gledala, može se mom komši na zlo baciti gujica. Nije, nije, ja, majke moje, eto, mislim, sam malo da bacim pogled, da vidim kako je komšio dobro, nisam ništa mislila, ja sam njima izvinila, kažem izvinila. Ja sam njemu rekao da on stavi obrovu od prepečenice, a ne moje, ja ne dam rakiju za gušicu, on uzo i stavio masti. Mogu si malo paprike i šoje. Aj, mi će li šetam bilo. Kako je to bilo, moj Radoje? Šta da pričam, moj Sretre, šta da pričam, istu pričku i njima. Lošo, brate, uštalu da podam sjena i kof vode on Rodrigo Biko, aj, smilji, mano glavom i sastavi mi, et. Moralo je to tako biti, moj Sretre, moralo. A što, komšija, baš moralo? Jes. Pa zato, komšice, zato što vi imate urovnu stoku, eto što imate manjicu stoku, brati mi. Sad ti veliš tole da je moja stoka divlja, a tvoja je kao dobra, jeli, pitoma, a? A Radoja, ne znam, nije, jel te bik ubo u gujcu? Pa dobro, to je sada, ali. Jel ti ovce provaljuju gdje god stignu? Pa ne provaljuju vajik. Jesu ti krmci razvalu cvinjak? Pa to ješ neki dan, ali... Pa viš da ti je sva stoka, brate, manjta i urovna, ajde što pričaš. A štaš ti sad reći stole da tvoja stoka tresirata, jeli? Stare, ja samo pričam onako kao što jest moj radio, samo tako pričam. Evo, ovdje ti kaže, moja rumenka more dijete od 2 godine voditi moju rumenku, more da je po muzej svagdje. Da, ovce, ja kad zviznem, ovce se poredaju ovako u špalir, idu prema meni. Krmci, Sretelje, krmci su, čovječe, toliko umiljati ko mačke. Dobrilo, je li tako Dobrilo? Šta? Stoka, naša stoka? Da. Stoka je prelijepa, eto majke prelijepa, jes? Da, reci meni, što ti ono ko svog psa nisi dresirao? Yes. Svaki 7 dana stravu sa nemam zbog njega. Jes. Mićune, brate, pašče uvijek laje na pašče. Eto što laje na tebe. A moj kjer, ja kad njemu kada, kad mu zvizne, kad kažem u kuću, on ode u kuću, pa 20 minuta bude u kuću, ne izlazi. Čekaj, sad ti stoli reći da ti i mačak, a tresirat, jel ja? Šta pričaš, yes. Pa moja mačka, evo Dobrila, zna, x puta zaboravi stvari, sladinu, mlijeko, sve na stolu. Ne bi moj mačak skočio na stol, nema toga, to je mačak, ja sam njega dobio od oni Rivića sa sela. Od očka dobio? Da. Jesu, baš mačak nam je prednjep, eto trebao si i naš mačak zvat Rodrigo, eto nisu neki da... I kokoši, i oni su, da samo znaš, moji su kokoši isto ovaj, slušaju i dobro, eto znaš sam kako imam koku. Nose jaje uvijek na istom mjestu. Jes, nose jaje uvijek na istom mjestu, ne samo to već, moje kogu... Ježu u čumes prije mraka, tako? Dobro, Miče, ajde, šta ti stalno ubacuješ, šta, jel vi meni ne vjerujete? Jel ne vjerujete vi meni? Sad? Jel vas četvro sad meni ne vjerujete? Dobila, jel tako Dobila? Tako je, majke mi, prelijepa nam je stoka i taj mačak, eto, prelijep je, majke, maj, molim te, popij tu rakiju pa da idemo. Malo smo se svi smeli, nemojte šta zamijet, ajde mi idemo. Jesu, imamo posla puno, moram ići ugrad, moram ići kupovati ovaj mješanča u reje, sad će svjetlo je to. Evo, popijem rakiju pa će biti. Ajde, Dobila, čekaj, budi još s nama malo da porebacimo još koju, što ti? Jesu, hvala da čujemo koju pamet. Ma čuo ti još koju pametu kad bi ja ostao ovdje moj Radoja. Ajde, idemo, lijep nam je, ja za mjesta lijepo stavlo vangu, znaš, pa ode on, ode istračao, šta ću onda? Jes, nego, gdje ti što ne, brate, nauči sve to, a tresiranje to, kako se zove to, šta? Tresiranje moje Radoja, ja sam to učio u vojsci, ja sam bio u vojsci kerovođa i znam sad i sa životima i sa ljudima. Šužem, imam ideju, što ti vino sebi u dvorištu ne napraviš cirkus? Jesi. Napravo, kad imaš tako životinje sve presigati. Ma kakvi cirkus, da pričaš, biću nekakvi cirkus, imam ja dovoljno cirkus u svom dvorištu, ja to ne bi prodao te tu svoju stoku, nema ti para. Ajmo mi stole kući, eto, idemo. Jesu ovo pravo Dobrilo, vidim ja sam počeo sprdat ovdje sa mnom, on me ne vjeruju ništa. Ava, stole, niko se ne sprda s tobom, nego je nama nejasno ovdje svima kako u tebe ta stoka sva služa i kako je to sve tresirano, razumiješ?
To je u pitanju. To je tako, moje rade. Ti ako mene ne vriješ, ti imaš neki veliki problem sa sobom, a moja stoka sve sluša, tako da bilo? Jes, daj popij to, aj. Čekaj, pa to staka, aj. Izvinite, malo što čekaj, da, da čujem još koju pametu, Čekaj. Neka rade, neki drugi put ćemo se pričati, hajde idemo bilo. Aj, pusti. Odešlo. Ajde. Daj zdravu. Vidimo se. Joj. Moje sretane, viži jel ti ovoga lažova. On je li otvorio usta, je li zino nama slagane. Ljubrila? Aj. Dođi vam. Evo, aj bilo. Ovdje, umio bi se, oprav se malo, nemam gdje da stavim šešir. Evo, ne letim, staj. Drži, drži. Aj. Da. E, mogla si mi naći onu novu košlju, plavu moju, onu šibastu. Koju? Šibastu, onu plavu. Šta ćete? Mora promijenim košlju, brate, Dobrilo, ova je već, nosim je već 5 dana. Aj. Šta šmijenjak? Vide, čista košlja. Pa ti nemaš pojma, ja sam to oprala i osušla i opegljala i sve za noć da ti imao čisto, ti nemaš pojma. Bolje bi ti bilo da se oprate zube. Protezu, joj, Bože mi pomozi, sad si se uvrišio od te proteze, sad smrdiš i na duvan, ja noću spavati, kraj tebe ne mogu. Aj, Bog ti dao operi tu protezu i te zube. Hoćeš? Aj, po peški ročut. Evo ti za protezu da se osuši, evo ti peškire, požur se, zakazit ćemo. Aj, joj, neću. Pa dobro, Dobrilo, gdje mi je četkica da operem protezu, Dobrilo? Evo, stove četkice, opetaj smrad iz usta, sramota od narod. Stoj! Odnese ti mačka protezu! Idem ću ja obući, a vas dvije, nađite mačku. Ej, sestra slatka, šta je? Kakaj to galama kod tebe? Šta? Da nisi gdje vidla mačku. Kako mačku? Onu moju mačku, da nisi gdje vidla. Ma nisam, gdje ću me vidjeti, što će ti mačka? Našto je bilo, sestra slatka? Šta je? Uzela stojnovu protezu, ukrala, pojela, ne znam šta je. Koju protezu? Pa zube ću, sestru. Pa koja mačka? Pa moja mačka. Pa nisam je vidla nigdje. Šta ću sad vidjeti? Eno i Radoje. Radoje! Da nisđe vidio mačku! Daj Bog, Dubić, Dobrila! Kaku mačku? Čiju mačku? Koliko se dere, cijelo će selo čut. Da nisi vidio Bog ti dao. Hoćem duša iskočiti, nisam. Što će ti mačka? Joj, kako, što će moj komšu? Znaš ti šta je bilo? Evo sad pričam tvoje žence. Znaš ti šta je bilo? Ovako je to bilo, slušaj. Mi se spremali... Odapni već jedno, šta je ovako onako? Ne znam, malo sam se smijela, slušaj. Mi spremali da idemo do grada, moj stole i ja, znaš. I došao ona Dragca iz Elezagića, znaš. Elešćeva. Pa došao do Gračke, pa došao onda ovdje u Prijedor, znaš. I mi smo žurili, razumiješ? Ja stigla sve, otišla do Dragića da se našmi. Kad poredla sve, poradila po kući, a stole ništa. I još kaže, smrdi mi košle, uzeo, pa se plaće, sam se ovako nešto umiva, a zube nije opravimo. Kažem, oper čače, Bože, tu protezu, smrdiš. A on me ne izda posluša. Šta će on je morala otići u kuću donijeti četkicu za zube. Lipo mu tanjirić uzela bijel, čisti oprala, obrisla i stavila mu za proteze. Ama, skrati, Dobrila, šta je bilo? Pola sata pričaš, ne znam šta je bilo. Pa ne more mi zin, malo sam se smjela. Na šta je bilo? Čovječe? Kratko pričaj. Evo, kratko. Mom stoli, mačka otela protezu. Čija mačka? Moja, naša mačka, sobstvena. Ti u protezu? Pa stoli to u protezu, zube ću u protezu. Vide, ovaj. Kako što vama moglo desiti, ovaj, stole, veli, da su njima, jeli, sve životinje atresirate. Ne znam, ima li oni atresirati, ali uglavnom je ona nama protezu uzela. Pa šta će sade? Šta će ja sade? Ne znam šta da radim. Ne znam koga mogu zvati da nam pomogne. Ja više uganjat ne mogu, niti se mogu smirtit, mogu prestat pričat, men to valjda smirat se. Šta ja znam? De, ajde da pomognemo ženi. Kak će pomoći? Jedino dole, sad bili kod mene ovaj Mićun i Stretan. On s ošlom putom, ja njih mogu sustić, ali ne znam dokle će doći na lom, brat. Dole oči, oči yes. Tu sigurno vidi. Aj, Bog ti da već, čekaj, Bog ti da, zovi, sam požuri. Sretene, Mićune, oho, stani, Bog se ne ubi, stani, hej. I tako, Mićune, kako ti se žena? Pa dobro, mogu reći, ne žalim se, znaš. Samo ne znam da se žene žali na mene, vi. Da, da. Odem ja neki dan. U Banja Luku da mi kapu napravi. Treba oslušati. Moja kapu. Stani.
Sretane! Ušta mi, Bogo Stubić! Šta je bilo? Čekaj, Bogo! Čekaj, braće! Kaže, Rado, šta je bilo da se nije kako zlo desilo? Šta je bilo, čeće? Dođi sebi malo, brzo! A nemoj puno! Pisaj, šta je bilo? Pokralo Stojana! Pokralo? Jes, pokralo! Kako? Ukralo mu zube njegove! Vidite! Kako? Zube ukralo! Kako ću ukrat zube? Šta, što piješ kad ću hodi? Ama Mićo, ne mačka ukrala Stojanu zube! Što kako će... može ukrasti mačka zube? Šta se to dešava? No, služaj, što će mački Stojanovi zubi kad joj ne pašu? Ljudi, nemojte da se zebamo ovde, idemo odmah svi da vatamo mačku. Nije, do ovde je čovjek, ajmo brate. Ako je tako, ajmo onda, ajmo Mićo. Ajde, ajde, brže Mićo. Evo, ide, mač. Ja da vam, ja, kako prođe danas. A moja, zvala cijelo selo da ganja moju protezu. Moj Stojane, moj Stojane. Mačka. Mat. Odi, čika Stojanu, odi. Našao sam cijelo selo i niđe nema ni zuba, ni mačke. E, ali našao sam ti potkovicu. Ajde probaj, možda paše. Što pričaš ti to, Miću, ne bešte tamo, što je? Što je? Niđe mačke ne. Popadali smo že. Nema, brate, gdje god. Svaki jedan nema mačke, nema ništa, šta je ovo, bre? Nema, ima, nema moja da prijeliće. Šta čutiš, brate, je u tebi ovaj... Krivo što mi nismo našli ove tvoje zubiće. Nije, maca pojela jezik. A, da nije stole. Šta čutiš, da nisi ljutneš, da nisi ljut sol. Da on nije ljut na što nismo našli zube. Čekaj, nije stole, stole. Aj gaži bilo šta, nema veze što nemaš zube. Prozbori bilo šta. Čekaj, znam ja šta je njemu ovaj. Njega je šlogirilo u jezik. A, pa nije što pričaš. Jes. Ljudi, kad se ovako nešto desi, čovjek zna produvati od ramena pa na gore. To najprije mora da bude. Ma, kako yes, to, yes. Čekaj da ja vam velim, ovako kad to dekne među oči to nešto što je njega dekjelo,
To zna ostaviti trajne posljedice na čovjeku. Moje budale, šta govoriš? Ma čuto, šta pričaš, bez se, pusti čovjeka na miru. E, zove ga, zove ga. Šta pričaš, pa produvo? Šta kaže ošilo među? Res ljudna nešto, res da ne misli da sproduvo i da te neko ošilo među. Čekaj, šta pričaš? Kako se desilo pokojnom Vasi kad mu je konj... Koje? Ukraden. Nikada nije došla se. To i ja reče. Stane, druže, jel ta tvoja mačka ima rep? Ima, brate, rep, koji svaka druga? I uži, i zube, pet brojeva, eno je tamo je. Gdje? Mačka! Mačka, vataj, vataj, okoli mačku, vataj, drži! Mac. Čekaj, Gavrila, čekaj. Šta ti je gledat mačku? Ma pusti budale, ne ganjuju koliko hoće, evo zuba. Bože, pa... E, ja zaključu kuću, ajmo mi u grad. Čeću u grad ganjala, mačka. Ma puste budala, dobro.